Daj samo ovo anegdotu. Može, ne, uglavnom, da. Tri dana ja nemam probave. I sad on meni dadnu dva čepića, on meni dadnu. Kao, ajde, kao čepić, kao, sad to je to, kao. Sad dolazi za 2-3 sata, kao, jel ima šta, kao, nema ništa. Sad ode, sad, znaš ono, će uopće treba proradit. Znaš ono, pitanje. Sad dolazi nazad, kao, ajde, ukreni, vamo, injekcija, bam, bam. I nakon jedno 2-3 sata, kao je to mene protjeralo. Znači, ti nemaš ti snage u trbuhu, u mišićima, to je sve izrezano. Ne možeš ti se ni napet, ni tišnjeg, to sam izlazi iz tebe. Sad ja znam da je to gadljivo, malo, vi ste da, to čak malo, sad, malo mrvić, čak i sjeći sve, ono, ko klip. Ali stari moj, ja na toj WC školjci, ono curi, a ja suze idu, ovakve suze idu, ja slavim Boga, Bože, hvala ti, joj. Hvala ti Bože što imam stolcu. Tako ja da je hvasi. Ljudi moji, koliko mi neke stvari koje su, smatramo ih čak i gadljivima, smatramo da, kao nekakvim da. Normalnim, kao nekakvim ajde, očekivanim. Samo topal, dajte taj hvala. Samo probava. Koliko je važno, ja, koliko mi se, toga nismo svjesni. Tu bi se iznenadio koliko ja cijenim, recimo odlazak na WC. Ja uživam u tom ko da mi je svaki put zadnji. Znaš, i... Ja stvarno uživam ovaj. Malo više vlakana. Ne, koliko je to, koliko je taj dio važan, to je nešto... Znaš, koliko važne stvari nama prolaze mimo našeg života, uopće ih ne doživljavamo kao važne, nego ih čak ignoriramo i mičemo od nas, a bavimo se nekakvim ultra nebitnim stvarima, i ti u tim trenucima shvatiš koliko si na neki način em si slab, em si nikakav, em koliko ne znaš masu stvari cijent koje su ti važne, koje ti je Bog dao. Ja ne razumijem ljude koji to ne cijene. Recimo primjer, znaš ono, kod kuće si sad među nekim dragim ljudima i sad ti nećeš prdniti jer kao, znaš, pa ono, ja čekam da si, znaš ono, ne znam sad kakav imate dogovor kod kuće, ali ono, neko je baš dobro dođe se isprditi. To je neka kao našo izbacivanje pa da, izvan da, sebe ne, nečega kuću, ono pa je će prdit pa da je će prdit nečko pinta ti prdiš pa na ono čo, mislim al to je loše može se desiti svašta da nije. Ja, ne volim, to ne treba držati to treba ispustiti mislim da, ono, sad, ja volim, čak sad govorimo o tome ali pa, shvatiš koliko je to važno. Je. Uglavnom kad sam ti ja došao ja se volim pohvaliti kad bude na WC-u aha joj. Ja sam jednom bio na turneji s jednim koji mi je poslao sliku toga što je izbacio u Zahodu. Ko? Ma da. Bio sam na turneji s jednim i onak dobim poruku, otvorim poruku njegovo govno. I onako, kao ono piše, izgleda kao velika čokoladna torta, zar ne? Ali to je, kuš, onda razumijem, recimo da ti neko kaže, pogledaj ovu sliku govana i moja je, i ti kažeš, i te bude muka. I onda kažeš, šalim se, tvoja, ti si mi poslao, ti bude drago.